Knjiga izlaska, 22. glava. Zakoni o odšteti svojine bližnjega, o javnom moralu, protiv tlačenja siromašnih i drugo. Ako se lopov uhvati u provali i bude smrtno ranjen, neka ne bude osvete za njegovu krv. Međutim, ako je sunce već izašlo, sledi kazna za njegovu krv. Lopov mora da nadoknadi štetu. Ako nema ničega, neka se on proda zbog svoje krađe. Ako se kod njega nađe živo to što je ukrao, vo, magarac ili ovca, neka vrati dvostruko. Ako neko uništi njivu ili vinograd tako što je pustio svoju stoku da pase na tuđem, neka nadoknadi onim što je najbolje s njegove njive ili vinograda. Ako neko zapali vatru koja zahvati trnje i izgori žito u snopu ili u klasu na njivi, neka nadoknadi onaj koji je vatru zapalio. Ako neko poveri bližnjem svom novac ili stvari na čuvanje, pa bude pokradeno iz njegove kuće i nađe se lopov, neka plati dvostruko. Međutim, ako se lopov ne pronađe, vlasnik kuće neka se pred Božijim sudijama zakune da nije pružio ruku na stvar svoga bližnjega. Svaka sporna stvar, vo, magarac, ovca, odeća, svaka izgubljena stvar za koju se kaže to je, neka se iznese pred Božje sudije. Onaj koga proglase krivim, neka bližnjem plati dvostruko. Ako neko poveri svome bližnjem magarca, vola, ovcu ili bilo koju životinju koja ugine ili se osakati ili je neko odvede, a da to niko ne vidi, neka se zakune pred Gospodom onaj koji je čuvao da nije pružio ruku na vlasništvo svoga bližnjega. Neka se vlasnik time zadovolji, a onaj koji je čuvao neka ne nadoknađuje. Ako mu je lopov ukrao, neka nadoknadi vlasniku. Ako je stoku zver rastrgla, neka je donese kao dokaz i neka ne plati naknadu. Ako neko pozajmi od bližnjega stoku na poslugu, pa se ona osakati ili ugine dok on nije bio uz nju, neka plati naknadu. Ako je bio uz nju, neka ne plati, ali ako je bila unajmljena, neka plati najam. Ako neko prevari devojku koja nije zaručena i legne s njom, neka joj da svadbenu cenu i neka je uzme za ženu. Ako njen otac odbije da mu je da, neka da novca kolika je svadbena cena za devojku. Vračari, ne daj da živi. Ako neko obleži životinju, neka se pogubi. Ako bi neko prinosio žrtve drugim bogovima, neka bude prognan. Ne kinji i ne ugnjetavaj došljaka, jer ste i sami bili došljaci u zemlji egipatskoj. Nemojte cveliti udovice i sirote. Ako ih ucveliš i oni k meni zavape, čuću glas njihov. Tada će se gnev moj raspaliti i mačem ću vas pogubiti. Tako će žene vaše postati udovice, a deca vaša siročad. Ako pozajmiš novac nekome od moga naroda, siromahu koji je kod tebe, nemoj biti lihvar i ne nameći mu kamate. Ako uzmeš bližnjem svom ogrtač kao zalog, moraš mu vratiti do zalaska sunca. To mu je jedini pokrivač koji mu motava svoje telo. U čemu će spavati? Ako k meni zavapi, uslišiću ga, jer ja sam milostiv.
ne huli na Boga i ne proklinji starešine naroda. Ne oklevaj da prineseš prvine letine svoje i novog vina, prvenca od svojih sinova meni posveti. Isto učini i s teladima i jaganjcima svojim. 7 dana neka ostane s majkom svojom, a 8. dana daj ga meni. Budite mi ljudi sveti. Nemojte jesti mesa rastrgnute životinje u polju, već ga bacite psima.